Dobro večer, dragi posjetitelji, dobro večer, dragi prijatelji. Eto nas ponovo ovdje u Sikirevcima i baš mi je drago što smo ponovo u Sikirevcima. Preživjeli smo ovih zadnjih 2-3 godine svašta, ali evo, Sikirevaca se nismo odrekli, pa nećemo tako ni ove godine na početku. Skoro pa velikog jubileja ove godine počinje 59. Brodsko kolo. Ali je zato okrugla objetnica ove naše Sikirevačke poredovnice i smote pučkih igrokaza 20. je. Pa dajte 20 minuta. Još malo samo da vezi Bete Olizija snim. U svakom slučaju, evo, imamo finog programa da nam doručimo se nasmijati i zabaviti, pa ja ne bih previše duljio ovaj uvod, nego ću odmah zamoliti načelnika općine, gospodina Nikolića, izvolite. Pazite, ova druga stepenica je visoka, ja. Hvala, dobrodošli vi. Evo, sve zračno pozdravljam. Evo, želim bih reći da mi je drago da se 59. Brodsko kolo otvara opet u Sikirevcima i 20. Sikirevačka poredovnica. Zahvaljujem se svima na dolasku, zahvaljujem se glumcima koji nastupaju. I ništa, želim da se dobro provedete, žara su Sikirevcima i sad bi rekli smo da moramo otvoriti. Znači, 59. Brodsko kolo, Sikirevačku poredovnicu i spotru kućih igrokaza proglašavam otvorenje. Hvala. Dobro. Hvala načelniče, a onda ćemo pozvati i gospodina Željka Borazovića da zahvali. Najlakše mi je reći da je gospodin Željko Borazović već gotovo sve ove godine s nama ovdje, kao predstavnik Brodsko-posavske županije. Sad kad bi počeo čitati njegovu funkciju, ovladao bi se Ivuka. Željko, dobro večer. Silvio, evo, hvala ti lijepa, uvijek me tvoja ta topa riječ inspirira da budem i kratak i jasan i sa nekakvom čvrstom jasnom porukom. I evo danas kada, kako to kaže naš župnik, još uvijek smijemo čestitati Božić, dakle, bez obzira što je danas već 7. siječanj, dakle još uvijek je taj vrhunac blagdanskog toga ozračja među nama itekako prisutan i sad evo obzirom da je načelnik otvorio, dakle, a da nije vrijeme za zatvaranje, ja ću se evo danas malo fokusirati evo na ovih 20 godina vjernog služenja u organizaciji kulturno-umjetničke udruge Sloga Sikirevci. Dakle, godinama sam tu dolazio na poziv, dakle, uvijek agilnog i vrijednog tadašnjeg predsjednika gospodina Siniše. Predobro je da su nakon njega evo nastavile neke nove mlade snage, dakle, ova gospodična u zelenom kaputiću, danas u svojstvu tajnika. I jamstvo zapravo da će se evo kultura u Sikirevcima i u nekakvim budućim vremenima uvijek upravo u tome željenom pravcu razvijati. I da ćemo uvijek biti počašćeni nekim dobrim organizacijama, već prema tome šta je cilj i šta je namjera. Dakle, evo, uvjeren sam, više nego uvjeren da ćemo jednim dobrim startom 59. Brodskog kola, kroz 20. Sikirevačku poredovnicu, kroz izglede naših evo današnjih glumaca, odnosno aktera ovih pučkih igrokaza, zapravo ponovo našem narodu i svijetu pokazati ono što su ovi vrijedni ljudi zapravo u namjeri da ta naša kulturna baština, običaj i ljepote kraja u kome živimo nikada ne dođu u pitanje, odnosno da ih nikada vrijeme ne zatre. To treba ostaviti u svakom slučaju mlađima u amanet, zato smo tu. I stoga evo svim onima koji su godinama vrijedno i predano i organizirali i skupljali, od srca veliko hvala, dakle, zahvala i pozdravljamo svim okupljenima u ime župana Brodsko-posavskoga, u moje osobno ime, neka nas Bog na ovim prostorima okuplja i u budućnosti svako vam dobro želi živjeti. U svakom slučaju, kako je rekao i pročelnik, dakle, na mladi na svijet ostaje, gospodine Borazoviću, Ana Živić. Ana Živić se zove. Evo, dajte pljesak ove, zanimljite, članica već malo članovima kulturno-umjetničkog društva Sloga preuzela tu veliku odgovornost i evo i opet nas ponovo toplo dočekala ovdje. Da ja skratim, ja ne vrlo sam da. Kako sam i sam glumac, znam kako mi kad neko priča, ja trebam izaći van. U svakom slučaju vrijeme dakle da krenemo. Nećemo više čekati ni sekunde. Samo ću vam još najaviti da će ovu večer
otvoriti kulturno-umjetničko društvo, članice i članovi. Ivan Goran Kovačić iz Berovaca, tu priko Polja su došli, s tekstom Marice Kladarić. Znate kako imamo na televiziji, nije za mlađe od 12 godina. Eskort dama među nama. Pozdravite, dakle, Berovčanke i Berovčane. A zato ću ja pustit svoje kunda neki rastera, jer s tobom se ne može. Ti si i napiva nedokazana baba. Ja baba? Pa ja mađa od tebe prirodim. A vidi ti na med, sve prirodno. Pitni je očesa, ništa nije utegnito, čekaj, ništa nije ispeglano, nige gore nemam. Pogledaj, aj ti to pitni to moje. Jaj! Isus, izbira sve prirodno. Pogledaj sebe, vidi kakva si ti, sva obekeljita iz anđana. Kako i ne bi kad si penziju zaradila u Njemačkoj. Zabavljala si tamo muške i to polugola. Uvijala se oko nešta, je. I šta si zaradila? Zaradila kopile. Okopilila se, rodila kopilaču. Pa nisi morala ići u tu Božu Njemačku za to kopile. Vidi vi muški, oni su ti znaju napraviti kopile. A ti očeš na taj tvoj čukokun i to tvoje kopilče da imaju nakon švapske krv u sebi. Sram te bilo. Svake nedelje u crkvu ideš, a tako laješ. Ja sam u Njemačkoj bila eskort dama. Pa ti ni ne znaš šta to znači. Zabavljala sam visoku njemačku klijentelu. Doktore, suce, menadžere. I oni svi spali na tebe i ti se okopirila. Ne mogu te više slušati. Ma sad ću te okručiti sa žitom po tim madrnama. Još će ih onda pusti deki rastera. Nek te rastrga. A moja Berta ima oca i to finog gospodina. Možda je tu i možda je gospodin, ali je švabo. Samo se pravi.
Maro, jel nosiš salatu? Hoće skoro ručak. Ja sam jako gladna, a moram i likove popiti. Uvijek si gladna. Pa vidiš da se ne mogu dići. Jel vidiš da me to livo koljeno boli, vidiš kako je natečeno. A de mi onda novaca da si idem kupi salame u dućan. Nemam novaca, pa nisam još promijenila. Idi ti kod svoje druge bare pa tamo jedi. Baro, barice, ja bi jela supice. Jesi uskuvala? Eno, moja luda sna se valja po šljeniku. Ajde, dođi. Ima ručka za nas dvi, a supa samo što ne vri. Maro! Susa, pa ti, pa šta radiš ti tu dole? Jel ti tražiš džete da imiš četiri lista? E, a šta ti se va, komšinica, ovako smije? Zove mi matu na jedan, na pilo. I nudi mu, kurvo, zije to neko bezobrazno piće. Pa gdje slušaj, tako ti je ona zvala mom Đuru da izreže drva, a moj Đura ti njoj reš, pa reš, dok nije srezo i šta treba i šta ne treba. Ne znam. E, ajmo mi nju zajedno na mladu. Može. Ona došli iz nje mačke i babljepe naše bude, ajmo mi nju na mladu. Može, može. Ma ne možete mi ništa. Ja ću napuckat kunda. Joj, pa daj šta si stala. Ajmo podić Maru, pa žena će se priladit. Pa vidim da ovaj mata naokam ne može ništa. Ajde, Maru. Joj, pa ne mogu, ne mogu, da ba, ne mogu, volim ne koljenu. E, a gdje da uzbudim oštro konđu oču Maru? Ljuba, ljubice, pa dođi da ti nješta šapne. Što boti što navaljuješ na naše ljude, se zdošla iz te Njemačke. Ma, što mi sam stala tamo, snežak si došla taka izdrošena iz Zanđana. Maro, Maro, šta je zrati ti? I tebe treba... Mene! Zađu! Mamo, pa šta ju biješ? Pa ja nju volim. Joj, ne nemojte ju tući, ja sam čula da je ona noseća. A ko je otac? To će nam ona kaži. Ne mojte me, ja jesam noseća. A ko je otac? Jesi ti sa koje tvoja mate? Jesi mijenjala tamo po Njemačko, ko je taj otac? Pa ja ne imam otca. Jako volim, to je Iva, Magini, Magini, sin. Jaj, Bože, pa šta sam ti strinila, što mi je tako pazni? Pa vako, pilača će mi biti s nami. A va, eskor dama, pa to će biti moja prija. Iva je neko da će me ženiti. I to što prije, pa ne mogu više dura da me ženi. Ako ne, jer ako neće, ja ću napuckat hunda. Mata, mata, pa ti čuješ šta babnika vidja, ti čuješ da će nam se dovoziti u kuće. Joj, Maro, pa dobit ćemo ruče. Ajde, nek nam se dijete oženi. Živili? Ma bolje da se oženi, vaki smota nek da ostane. Nemam ja ništa problem, nek se djeca vole. A samo šta ćemo sa voma i mi damo! Pa nešto, pa nećeš ju nosat za sobom. Pa bolje da se oženim i da ostane neoženja. A ja ću imat tako liku priju, dođi prijo, joj, i njemačku pensu. Čujem da će bit svatova. Ja ću skupi kuvačice pa ćemo zajedno pjevat. Mi smo došle iz daleka. Mata, priredi rakiju. A ti, Maro, napravi makarone na brdo, tucaj orase i očupaj kokoše. Ljuba, Ljuba, ne mora ništa, ne nek se lipo dotera i priredi novce. Ima ona eura za rakiju u Njemačke. Ajde, sad se lipo izmirite i mata daj tu rakiju da nazdravimo. Živjeli! Nas me obišlo.
A ja ću sa svojim drugama pjevat Vinčac. Pomozi Bože i Gospo. Nego, dobro da se ti nama udaješ. Jer ti da si ustalo to Njemačko njoj ne bi imao ko ni pjevat. Nego, jeste vi svi sada za da mi njima svima pjevamo jednu pjesmu da mi popravimo ovo raspoloženje? Aj, jedno jutro rano, čim zora zarudi, usta bjesna sve krva, znaju da probudi. Jedno jutro rano, čim zora zarudi, usta bjesna sve krva, znaju da probudi. Ustaj, ustaj, snajo, ustaj, mili rode, da beremo košulje, donesi mi vode. Našli jednog muškoga, to je, možete vi ako trebate nešto, bolje slobodno. Dva muška, da, dobro, pa da. Znači, evo, i Mata nam ulazi u konkurenciju s najbolju muškoj, jel tako? Ok, vrijeme je sada da nam se ovu pozornicu popne jedna osoba koju itekako dobro znate i uvijek smo uživali u njenim glumačkim bravurozama, ne samo na smotrama pučkih igrokaza, nego i na mnogim festivalima, smotrama, na svemu gdje je gluma u nekakvom prvom planu. Zna ona jako lijepo i pjevati, to ćemo malo kasnije čuti. A sad ćemo čuti monolog koji govori Irena Matković. Pozdravite nam tetu Irenu. Kad sam nekad čobanica bio, autor teksta je gospodin Zvonimir Toli, a što je radila Irena dok je bila čobanica za mlađe od 12 godina? Srce mi se stegne kad projdem danas kraj voga našega putoja ja vas. Pogledam sama pustoš, sve zarast, ni tmaru više kod drži, nit na utvaj jera, kravu više ne može vidjet. A njekad se tudi čobanski život sprovodi. Cila čorda krava lipo platovala, 200-300 komada, ekstra čorda konja, jata, gusaka i pataka, bože. Vamo kod mrnjavčeve kaljuže, džerma i valova, svinje se kalju žalo, pa još krmače na koli i polegnu, u nogu po sve ritko blato kalabuzu, pa sve lipo sise galjile, milota bude. Nas čobana iz gornjega kraja malice, bila cila soruntija, pa smo znali tako lipo igre da zametenimo, pjevali da je sve orilo od pjesme. Mlade cure učile se eklovani, gablovani, raspljetani.
Bože moj dragi, bilo je tude i prvi zagleda, i prve ljubavi, a i tihe patnje. Što je? Tako je to sve njakad lipo. Joj, svakak igara smo se mi voljeli igrat. A što sam se ja voljela igrat s momcima Jašavca. Lipo stupino, sa bakam u pasu. I raskočim kako muškom na leđa, ko kakvi pravi bačo. Čekajte sad, vako. Vako, lipo stupino, uzmete i za bakam. Ajde! Ko se sa mnom hoće igrat, Jaša? Ajde! Ko je da nas koči? Ajde! Ajde ti iza trag, odi vam! Odi vam! Vidi! Ajde! Neće! Pa eto, neće! Eto kak'i su muški! Čim i žensko izazove, oni se uplaše! A, mene po meni niko nis nije odarniti, okro. Ja sam se lipo znala obranit, a i pobit ako treba. Lipo, nogom, opalim u cjevanicu, samo tako, iste pet odmah. I gotovo. A jedno me je pera Begi tako nasamario, da mu to i dan danas pamtim, ali nikad mu nisam mogla vrnit, pa mi to još gorije križno bilo. Mi ovako, a on je bio nešto malo stariji od nas, počeo već crnjeti ispred nosa i kukurikat. Pa bome je zno iza kola ovako odat i sve cure štipko i dirko. I sjedile mi ovako čobanice na retljama pod rastom kad on dođe k nama pa će ti nama. Jel, jeste čule šta je se dogodilo? On mi govorio, jok, ga bi čula. Kaže, dvojica se objesila, a jedan se utušio. Joj, majko Božja, a mi odmah poskakale, pa kaka je to sad taka nesreća se dogodila. A mi odmah na njega, pa gdje čovječe Boži pripovidaj, gdje je to bilo? Ja kod nas u Ruščice, u Vrbe, u Kuti, u Bebrinje, pa gdje čovječe, gdje više govori? Gdje se mi opet nakon nješta mislim? Pa gdje su se ta dvojica utušila? Pa gdje se taj objasnio? Ništa nama tu sad više nije bilo. Kolile mi njega ko vragovi ispitivat, pa dej reci, pa dej reci, a on će ti nam ovako. Ja sam bio kod dučana i tako sam čuo da svit pripovida. A sad, jel to bilo kod nas u selu, jel neđe u župe, ja to ne znam. Kaže, i da vam još nešto kažem, kaže, na obješenjake i na utopljenike zvono na crkvi ne zvoni. Nit velečasni take uz provodu ne prati. Oj, kapera kaže da je tako, tako je, jel? Joj, Bože, mi se unervozile, prestale mi ručne radove radit, ni nama više do ničega, išle bi mi doma, pa da mojima kažem takvu priveliku novost. Doterala ja govedah doma, a moji se dej za trpezom izmoljili se tamanče počet večera. A joj, a ja nako svratu, ko da sam s Marsa spala. Joj, jeste čuli šta je se dogodilo? Dvojica se objesila i jedan se utuši. Pa to nite i ti nemate bogovetnog zuba. Isto ti, joj, majku vam kaže balavandersku, opsova nam džedi keca i sveca i ček meze od trpeze i šilo i burnju. Aj slatko se nasmiju toj našoj šale, jel? Malo da bi se ljudi. Joj Bože, a naša načelnikovica, kako je ona smutnju i pomutnju napravila u selu, pa to svi to nisi bilo za pripovidat. Bila ona nako fajnje ženska, a puno mlađa od načelnika u spolji tako vrag. A načelnika nikad doma nema, jel? Tako dokasna uvijek na sastancima. A to je njoj više bilo dodijalo, a ona će ti njemu jedno veče. Jel, gdje si ti svaku bogovetnu noj da tebe nema do nekog doba? A sad onda se obrani, šta će, jel? A on kaže njoj, znaš, pojavila se njaka bolest kod nas, kod krava, pa bio jedan drug iz kotara, pa smo donili odluku da ćemo svim kravama repove odrezati. I joj, sutradan, osvanilo, niko krave ne pušta na utvaj.
A načelnik, načelnik odmah provalio, ali što bio. Okay. Pa ne treba, kaže, kramama repove odrezat, nego tebi tu jezičinu. Pa ti si, kaže, eto već, kroz cijelo selo to promijelo. Bože, sačuvaj, baš je bilo dobar tamo, jel? A, kažu danas, cure lude, bez stida, bez srama. A kakve smo mi bile? Kakve smo mi bile? Pa mi smo kakvog mlađeg momčića znale uvati, odvedemo ga u šekaru da ga raspremimo, samo da vidimo koliko mu je pišo. Onda, momci tamo, poče osjeća jasenom, svi sa nadrbanim kecama se paljili koje ima veće i još probiju tu gundelu, pa nabiju nazad. A u filmu Markovi, kaže Bože, prosti bio ko najkrastavac i menjak, ko se za sve nastavio. A Prila bio njaki, žmrljav, mrljav, Bože, da bi se sve. Rekao, to je ni bilo baš ni za povijak. Joj, Bože, nama je u tvoj život na škola. Pa ja ne znam, a puno tom se ovako i smijemo danas kad se sjetimo. Šta smo mi tako držali, šta smo mi znali, ništa mi nismo znali. Joj, da vam još vojs prepovidam. Bara jadna na utvaju čuvala svinje i prvi put kod sebe cvijet dobila. Pa se uplašila, uštrepila, Bože dragi. Nema nikog blizu nje, nego Pera njen parnjak. A ona kaže, Pera, odi vamo, kajde vidi kaj šta je buto. A Pera došao, pa nakon se nad firiju. Firio kaj, pa nako sav će ti njoj priplašit. Joj, Bara, kaže, koliko se ja razumijem u te vaše ženske stvari. Pa tebe ga eto pišu odrezan. Eto šta smo mislali. Ni onda bi otevili. Ni toga radio. Ni toga fejsa, ni tijana, ni tijana. Ni Boga Jokinoga, a ovi danas mladi, sve im lipo servirano, u originalu na tacni, ko namolovano. Ajte s Bogom! Vaši Reno Matković, i ja sam se malo sam se preračunao, nije ovo bilo za do 12, nego do 15, ali dobro. Ok, ovdje sad na scenu osim Irene doći će nam i ostatak obitelji Matković, bit će to i Mona, i Ivo, i staroga Slatinika. Dajte jedan pjesek za njih, molim vas. A tu nam je i Tina Grgić iz Vebrine, ona je voditeljica ovog jedinstvenog rock'n'roll benda koji se zove, oni su se tako nazvali, 3 u 1. Pa evo, ako treba neko za vjenčanje, spravo da je 3 u 1. Evo, pozdravite 3 u 1. Thank you.
Naše Matkoviće i Grgiće, malo iz Bebrine, malo iz Staroga Slatinika. Sad moram gledati ovdje prostora toga, ako nešto obješeno, sam ovako spusti uopće. I tako će jedno 20 godina. No, dobro. Hvala vam lijepo, dajte još jednom za 3-1. Imate još jedan nastav poslije trežnje. Sve mi je u dogovoru rješavamo, nemam se ništa sakirati. Dakle, sad je vrijeme za, evo kao što ste čuli u ovim našim dogovorima, za Drežnik. Znači, kulturno-umjetničko društvo Drežnik iz Drežnika, ako se prisjetimo, već su oni imali prvi dio, Seljački život je lijep, a večeras će imati Seljački život je lijep 2. I vidjet ćemo što je tu, što se događalo sa likom koji je u toj predstavi, ajde da tako kažemo, glavni, i što je smislio naš Mika. Naime, zbog zakona koji zabranjuje prodaju i držanje alkohola, Mika se dosjetio kako zapravo riješiti taj problem. Lijepo je napunio svoj podrum vinom i rakijom i odlučio otvoriti bitiju. E sad, je li to sve bilo po zakonu i kako se to njemu uopće isplatilo, pogledajte u ovoj predstavi. Seljački život je lijep, 2. Ovo je prevršilo svakog dana. I dana u dan to je sve gore i gore. Podruž je prazniji, a novaca nije. Kak nema, pa di su novci? Nema, a di su? Ja ne znam. Ti li evo sad znam? Ja ga za ne znam. Ja novce koje dobijem uredno stavim u blagajnu. A gdje su novci? A pitajte gazdanice, možda ona zna. Ja da znam, ja svaki dan kod kuće, ja da znam gdje novci su biti. Ljudi moji, pa vi brojite tu novce, što ne znam gdje novce. Ma nemoj, a neki dan kad si išla u dućan, onda si lijepo uzela čak pa lijepo u ruke u blagajnu, pokupla novce i ošla. A sad ja ne kažem gdje su novci. Pa morala sam uzeti malo novaca, išla u trgovinu. Trebam kuvat ručak, nemam ni regete, nemam šekera, nemam soli. Pa zašek ću kup, ne daj mi da u trgovini džabe. I malo gurnula ruku i uzela. I sad, ja primam. Znači, u tom grmu leži zec. Počela se ruku gurati u blagajnu. E, to tako ne može. Moram se te izdat, kakav? Šta, ja ne kažem, ja moram sa sama platiti. Odakle mi novci? A gazda, ja što plaću mi sam dobila. Odakle da ti dam ženu gurnja plaća? Eto, puno snijega, berezije, gotovine nema. Odakle ti dam plaća? Ne znam. Dan od dan, to je sve gore i gore, ne znam ja. Biće reda to što bio sviju i gotovo. Od tog nema nikakve koriste. A sad je te bliko govorila, ti ne slušaš ženu. Jesam ti ja lipo rekao. Mika, ne otvaraj tu bitku. Šta što otvarat bitku? Lipu bitku mi imali kod kuće, u podrumu. Ljudi svaki dan puna kuća, se prodavali, novaca bilo, društva bilo. Ali ne, moj Mika hoće da bude po zakonu, da on ima bitku, nek on se plati po redu, račune. Pa sve dok on to podmirio, pa lipe konobarce hoće da ima. E ba, treba puna novaca, jel ne? A usta još dao na teku. I šta je sad otarom s tom bitijom? Nema više novaca, nema ništa.
Dobro. Sam ti daj na te. Veresije više nema. Fulare, nikome više na veresije. A ti, da ti nije palo na pamet da buraš ruku ulaganje, čula? Sam ti meni dones novac za kuć, onda će to ti ilo. Ne, ne budeš dao mi novaca, nema ni ručka, nema niš. Nema veresije, nikome je gotovo. Sam ću ispat da ona nije ni gurala ruku u blagajnu. Je zgurala ruku u blagajnu. Pa jedan put. Nisa više. Gazda, ona laže. Ona ne sam da uzimala novaca s blagajne. Pa onaj priča sa šanka uzima. Nekad je priča. Da pogledajte malo šta ima nekad u džepu, nekad pod prsukom. Šta imam ja? Šta imam? Šta imam? Šta imam? Pa šta ima? Malu flašu ima. Hajde tu. Pa kad sam žena da malo popije. Ja vidim šta ti to imaš. To je Boga ti to pa to radi. Pa da bude malo veselija. Kad je vrijeme ja tebe vidim nešto ti mi veselija nek inače. Znači počela smo i pit. Pa malo. Ti nije to što uzimaš te noci. Nije, nisam ja pijana. Ja malo, ja sam normalna. Od sad više ne da te vidim tu za šanu. Čula. Šta me gledaš tako sada? Pa sama su si kriva. No evo ona uzimala novce. Gazda, kad nema novaca, šta to za moju plaću? Evo, ja radim u poderanim štampama. Pa dok pa vidim. Ja nemam za gaće da si kupim. Vi nekak mislite mi za plaću, ja ne znam više šta da radim i kada radim. Za tebe mora biti. Ja ću posuditi ovo što novaca imam, to ne smijem, moram platiti neke račune, a za tebe mora biti. Ja ću posuditi te da ti što je dobro. Bude brige. Svaka. Jel? Za nju mora biti, a za mandu ne treba. Pa dobro, opet će ti dobiti ručka. Dobar dan. Dobar dan. Jel može jedna rakija? E, Joza, može. Rakija može, ali kad platiš sam dug. Gazda je rekao, teke više nema. Teke nema. Znači, platiš pa piješ, pa platiš. Sam keš. Pa dobro. Znate, ali tako? E, tako je, moj onda nema teke. E, došlo. Tako. Znaš šta? Imaš ti svoje brige i problema. Kako ne bi imao problema i briga? O. Ti smo najveća briga u ovom. Od brigu o svom dugu, nemoj o mom. A sad s Bogom, ja ode. Tu mi je sjelo svaki dan, mi je tu. Pa je, a vi, sad je prazna birtija. Vi ja ti makar Joza u tu. Pa bolje, bolje, bolje je prazna, nek, šta će mi? E, evo, čika, vi, ti rekao nema teke, nema. Evo, može sad na teke, ono, aj. Problem u tom, nema veresije, da nikoga je gotovo. Nema veresije. Ako je za teku, jebeš teku. Kada slažem s tobom, nema veresije, nema. Kak nema veresije? Pa znaš, moja mama da svaki put dođe i vrati moj dug, ona redovito plati. Kak nema, evo? Ma kad nisam u dugu. Nema veresije, zadnji put kad je došla tu palja tvoj dug, toliko me izgrdla i izvikala se na mene, da mu niste više nikad dali pit. Jer evo kaže više ne plaćak i nema veresije i gotovo. A nema. Joza, nema veresije, nemoj gnjaše. Dobro, ja ću onda morat promijen birtiju. A najviše će mi ti tu nedostaja, na. O, da, da. Ja, Joza, ne, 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 žao. Ja, Joza, Joza, pa stvarno gledat ćeš u posti. Ko? Pa ti, ti tu sad zapraviš vazan, znaš što primiš, a kod kuće niš ne smiješ, mara da dovela u red, jaj. Ko ti to rekao? A moja mara, dobra, neće ona meni. Udje si ja svoje mare imao? Dobro, ne dao Boga navrat, pa ti nije bilo da. Dobar dan, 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 pa šta tebe kod mene donese? Pa moj Đuka, pa dugo te nisam vidio, to je bolji. Moj Mika, evo krenuo sam na poslu, krenuo sam ušao u tebe po šumu, a zaboravio se Mika konec. Pa sad moram ih pust ponovo, pa tvini mogu gužba nekada ja. Kodrenje kod Mike, čujem otvorio birti. Kaka je galama, tu staj to kod vas. Moj Đuka, Đuka, kaka galama. Ne znam šta ti reći.
Priča malo osima problema, ali u poslu i tako tim nakvarilo. Nisam ni to tako razno. Ne znam šta ti rekao, ja sam se stvarno nikad iznenadio s te gore biti. Pa ti si dobro stojeći čovjek, imaš dobro imanje, dobru kuću, traktor, volove, njive. Šta je te trebalo sad da ti još otvoraš biti? E, Djuka, dobro ti to meni kareš, šta je to meni trebalo? Mogao sam koji dosta lipo na crno prodavati i vino, i rakiju, i novac, a punit će to. A e, sad sam se sam nabio vraga i toliko sam se dugove nabio, a ide ne sad. Kakve dugove sad, Djuka? Pa prodaje spiđe još dugove. A, moj, Djuka, Djuka. Ajde, te sjedi, pa ćemo onda po Jovanko ljudi hopati. Dugo te nema vam, ajde. Pa nisam navodim, ja sam dolazio tvoje kuća. Šta ti to treba, moj, Djuka, Djuka. Lelo, ajde ne spiđe vama, ne, da mi ne spopi. E, možda i gledam ga za. A daj je dugo, da li tam taj. Pa ja si nešto slatko, Matina. Truškovac? Može. A vi gazda? Pa meni po starome može rakit. Rakit? Da. E, ja, moj, Djuka, Djuka. Kažeš ti meni lipo, da? Šta je to ne treba? Ti znaš da imam pun podruži vina i rakit. Pa znam. A znam da si to ne smije. Pa znam. Tako nisim, no došli, no i ne smiješ ni imat puno rakije, a ne smiješ ni prodavati. Ajde, vidi. Ajde, stvarno smo iznenađe, ja sam... I tak me palo napane da otvorim tu birtiju, pa da to se lipo unovči, da imam novaca koji dosta. E, te zašto sam otvorio? A ja, kare, bope, vita, ja mi se to te nije trebalo, da si mogo prodavati koji dosada, koji će dolaziti kuć. A taj, kare, šta dum, taj ne se ima. Pa mislim da ti to nas lakše riješio, nekog ti poro, nekog ti posio, nekog ti doveze drva. Pa to nekak lakše bilo. Ti to rješi, nego ovako, dok ti sad platiš piće, dok platiš državi poreze, dok platiš ovu lipu konobarcu. Pa da, je sve to košta. Tako lipo. No i bolje. Dok ti to sve naplaćaš, pa normalno da je ti teško. Mislim da ti to nije trebalo, ne znam. A nije mi trebalo sad gotovo, šta je tu, ovoj, ljudi. Kada ti kažem, ma nije to sve, ima i veći problema. Šta još? Ovo što mi kažeš da me odrade, ma probao sam ja i tako. Da. Probao sam ja, neki dan uvosti njih trojicu, tu spili. Preko dečke nema više, moramo na mir, to reći i to. Kao mi nemamo novac, pa sad ste koje bogate, došli, pit, ljude. Kada mi smo odradili? Aj, govor, ja mislim stvarno odradili. Pa da, mislio, da. I ništa, moj, Djuka, došli oni ujutra, ako smo mi dogovorili, ja na rizu, zašto je uvijek od mene ima. Popili, pojeli, preko idem ja uštalo, zamaro na ran, ja se vrati, njih nema. Gidali se trojica. Najeli se, napili se još. Do, nož derali se i na lokali i otišli. Još mi veće probleme ali sad. Isuse. Ovo je Djuka, ma nije to sve. Ima još, ne znam, ne bi ti smio to i reći. Ti smo nas varo šutirati. Aha, joj, molim. Pa šta još more biti sad? Šta može biti? Ima tu svega, moja Djuka. I gledaš to da moja propina. A sam Djuka. A, nemoj govoriti. To nije, to je nemoj. Pa ja sam tvoje kuć dolazio, ja tu ženu znam da je to... Je, da, bilo nekako. A prešao ga preko svega, ali ima još ljudi isto. Pa dobro je bitno, pa šta još more? E, moj Djuka, Djuka. Izgleda da je naša švalka. Ja se kuro! Pa ne. Pitam, to je te neko ne važno. Pitam, šutam. Ti je šutam i tam. Rekao sam mi da se spomni. Ja sam dolazio u tvoje kuć, pa to je žena poštena. A ovo šta tebe sajde, bolja. Sad sam ti sve rekao, možda gdje sam mi treba sve, ali... Ajde, tu je. Lelo, aj donesam vam po još jedno piće, ja sad ovo što sam čuo, mene je to stvarno šokiralo, ja ne znam šta bi ja rekao, da se malo smirimo, ne donesam vam, gdje i Josi tam podaj neki ovo, gdje i gada, hvala nek pije, hvala, da će baje neki baje. Hvala, Đuka, da raki, ja ću rad kad vedimo. Hvala, pije. Jaj, to će vam biti na svetom nikad, pa onda nikad ljudi nema novaca. Da, dobro ti je. Ja nema vas. Pa imam ja. Ja znam, zato to je toliki dugi stoji vam. E, moj Djuka, ne tako ti je to sve. Ovo je Mika, pa tebe stavio. Da. Ti samo li. Ako što? Mi pošlo. O, gazda Mika, nekada te pošle za tebe.
nekako je danas preporuka, mislim da je to iz porezne uprave. Evo mi sam to potpisao. Baš to. E, sad mi još ovo treba. Glavne mi se navale naradi, ja radim svoj. Nemaš ti ništa. Hvala, bel ima i za mene šta? Danas nema, bit će drugi dan. Hvala Bogu da za mene sam. Hvala. Hajde popiti. Nikak, di, drage volje, ali ja sam na radnom mistu, ne bi ja smio pit, ali ja kod tebe uvijek, kad ti kažeš ja kopi. Aj, Slavko, malo, sidu i odmoće, to je po umoru, sve te tvoje noge će stesat bogati. Kad ti kažeš... Jer sidu tu, Leo, ja, aj donesi nama sviće, donesi Slavko i nama sviće. Da može i meni. O, Slavko, pozdara ti, pa šta je to? Šta je to tamo? O, Mika, pa da ne znaš, svaki dan kroz Režnik nosim tu poštu, već mi dojadlo. A čukava za puno selo. Jedan dan idem, nisam se nadao, pred onim Mažića kućama sam. Čuko na jedan puš, čapi me da tude, odmijem sve. Išao sam i doktor. Pa ne daju mi drugu robu, pa se ja snašao. Ja sam to zakrpao. Dobro je to prošlo, ne daj Bože da on mene tu čapio. Onda je to. E onda te naše rodovce po selo i ne drugite mene da vas radam. Ajde, ajde, ja sinu, sad pa ćemo na liku popiti. Da, popiti. Pa dobro. Ajde, dobro, kad ti kaže, popit ćemo jedan. Ajde, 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 popit ćemo mi. Jednu dešu, to je to ne slavu. Ajde, slavu, pa jednu za kakljava. Može, preko. Da, da, da. Da, da. Ti... Ja dolazi. Učo? Da. A dođe on svaki dan tu, ali danas još nije došli, ne znam ja šta je, malo nije odnosno. Staj ja znam. Pa da. Te meni tu stavili, ja ću kjeru. Aj šta vam poživio. Aj šta vam poživio. Živio je onda. Živio. Dobar dan, lipi svitu, dobar dan. O, dobar dan, gospodin Učo. Dobar dan, Učo. Tako smo vlada, da. Molim vas, jedne cigarete, ali brzo, na malu sam odmor. O, evo ga, želite još nešto? Hvala lijepo, za sada ništa lijepo, pa žurim se na malu sam odmor, djeca su ostala sama sa podvodicom, pa to malo odmor. Pa daj, Učo, nemoj, kud se žuriš, uvijek, a kod dođeš vam ti neki šveti, pusti tu dicu, neku odmor ima, pa ima i veliki odmor, i produženi, svakak, upusti im, nek imaju neko malo veći odmor, sve popi sama jedno, aj, takav neki, šta? Pa da. A može biti veliki. Pa da, pa da, ne znam, pa da, neći oni ljudi. Pa da, da mi je odmor, ne znam. Pa može i meni. Pa može, pa. Ga je danas dobre volje, ajde, ne sakiraj. Pa za njega sveti nije bio. Evo, kaj. Dobar dan. Dobar dan. Oja, tu učo. Pa tu smo. Po Bogu, Maro, šta je sad bilo? Šta se dogodilo? Šta s dušom? Gospod Učeno, ja še ne znam šta s dicom. Pa kak ne znaš? Pa ne znam. Pa je sam ti lijepo rekao, kad mene nema, nek fino posjedaju, nek pivaju, pa ljudi imaju matematiku nak ne vole, pa nek ovaj pivaju onda. Pa pivala sam ja, čovječ, ali vas dugo nema, ja više ne znam ni šta je prikladno, ni šta smijem pjevati. Pa nije bitno šta, sam nek pivaju. I znaš da udriješ, nek pa sve najbolje znaju pivati, pa onda nek pivaju. Pa evo da vam pomoći svoju najmiliju. Bosa Mara, Bosnu prenosila, Bosnu prenosila. Bosa Mara, Bosnu prenosila. Pa može, Maro, nije bitno šta je bitno da je od srca, ma sam nek pivaju. A onda ćemo pjeti. Pa da kako, oni matematiku i tak ne vole. Pa dobro. Pa da, ja se sve nešto mislim stvarno u Drežniku, svi znaju dobro pjeva. A sad ja vidim zašto oni dobro pjevaju. Muzički svaki dan. Ovojte, da je cura bilo lijepo pjeva. A da mi je mene ste oslučeno bio Vojoza. Ne boji, ja. Pa ja po cijele dane ritam, a ti gledaš u tu golovuzu, ma ja, znači, pa kuć dođemo.
smo. E, ženo, smir se, moralo, sad sam ništa li izaš, vidim. Ma vidim, da, vidim, po cijele dane tu stojiš. To smo mi kod kuće rešili, ajde. Ma, oče, da, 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 ćeš ti me zasekat kuće. Baro, baro, aj pusti tog čovjeka, ne, ja, popije s vama ja, jedan. E, sad je malo. Može jedan za... Pa može. E, ti malo popij, ajde. Ajde, da ne sam ovo popije. Nemoj čovjeka tera, pusti ga. Ne, onda da ja popijem. Pa se tuci. Evo, ima nosim, samo malo. Mogla bi ja jedno šetreći. Ono što sam ja pričao da će ja kirtiju zatvoriti i da nema iza teke, vraćamo se po sada. Dok je u podrumu, mi ćemo piti veselce. Aj Slavko, aj Slavko, molim te, dođi zapad za pivanje. Ti znam što ih popiva. Ajde. Ja sam na poslu. Pa dobro, neću mi neko reći. Aj Slavko, ajde. Aj Slavko, ajde. Aj Slavko, ajde. Seljački život je lijep. Seljački život je lijep. Seljački život je lijep. Seljački piju vino i rakiju. Seljački život je lijep. Seljački život je lijep. Seljački život je lijep. Vjera u Boga i seljačka sloga. Seljački život je lijep. Ko nije bio u Drežniku, mora otići. Mali raj. Nisam se još navikao na to baš. Evo, na teku, jel još? Pa da, točno, tako. Evo vidite, dakle, ovaj, što se u Drežniku sve događa, što se i vam može dogoditi, naravno, ako odete tamo. Oni će nam polako sada i ovu pozornicu raščistiti, jer naravno da naš program ide dalje. Tako bih volio reći da naš program ovo zimsko večer ide dalje, ali brate, ja sam došao kratkim rukavima, pa... Dobro, danas je, nemojte, danas je već na 10 palo. To je već hladno za ovo dobro. Dobro. Mi idemo dalje. Evo su nam spremne naše... 3 u 1. Naše 3 i 1. Obitelj Matković je opet ovdje, dakle Irena, Ivona i Ivo Matković i mlađa hranavim gospođica Grgić. Pa su oni ponovo uvježbali i opet će nam ovdje zapjevati na našoj pozornici. Lijepo ih pozdravite, ako tko zna riječi može i sa njima. Lijepo ih pozdravite.
preporučam ih, kako rekao, hoć za sve moguće prilike i neprilike. A mi idemo dalje, idemo do sljedećega kulturno-umjetničkog društva i naravno do sljedeće predstave. Evo, nismo ih, ne znam koliko vidjeli, ali meni su falili. Tako da mi je drago da su večeras ovdje s nama članice i članovi Hrvatske kulturno-umjetničke udruge Trenk iz Nove Gradiške. Pa ih nagradite jednim pjesmom velikim. Pogotovo vi iz Novogradiškog rata. Bolje rečeno, mi iz Novogradiškog rata. Da. Dobro. E sad, malo ćemo dakle pričati o ovoj predstavi. Ja ću, čak ću ja ovdje glumiti, ali samo ovako kao nekog spikera. Znao sam da ću morati nešto govoriti pred kamerom. Predstava se inače zove Za života. Autorica teksta je gospođa Vesna Vaulić. A u prvom činu večeras, dakle Za života, vidjet ćete sljedeće. Zaradivši svoju penziju u Njemačkoj 80. godina prošlog stoljeća, Martina, Ljubina i Kajina tetka se vraća kući. Pošto je stara, ona ne bi baš da bude sama u svojoj kući, pa se priklanja jednom od nečaka. Dakle, ajde da vidimo što je bilo dalje. Ljuba, šta radiš ti? Pa ne vidiš da čitam. Da imaš još puno. A šta ti? A šta ti radiš? Pa isto čitam. Pa šta čitaš? Pa čitam mak. Kakvi mak? Pa je vidiš kakvi mak. Gdje da vidim? Pa evo. Isuse Bože, ja glas koncila, a ti mak. Pa da. O, Isuse, vidi. Pa je bili smo jutro su crkvi pa smo digli, sad trebam pročitati. Pa nemoj sam da to vidiš, šta ti šta. Gdje zatvori tu stranicu, Lipo, ajde. Pa dobro, evo, zatvorit ću, da. Kaži da zatvori, ajde. Dok si došla? A do kraja si, Lipo. Aha, ajde, imam ja još malo i... Ajde, više, završi. Da, ajde, pa kad ja svršim ovo, pa ćemo otim pokazat koji ima. A? Ajde. Otim pokazat. E, dobro, ajde ti, dok ti to malo još počitaš, ja ću promiješat. Pa znaš da ja mišam bolje, okej? Okay? Pa znam ja da ti dobro mišaš, da. Pa nisam ja vidio da si do, izmišala. A jesam pa nis vidio kad si pio. Dobro, ajde. Ko ime prvi? Nemoj mi odmah gledat u kartu. A ko je prvi? Ti, ajde. Ja, evo. E, prvo. Dobro, ajde. Očekaj karta. Nemoj dvije odmah ući, jednu uđeš. Opet ona. Pa evo se. Evo ti ima još jedna. E, pa i prvo. Nemoj mi gledat u kartu. Jesi ti popustišao stašicu? Pa izgleda baš tako, kak si to mišla... Ajde, čovječe, pa počaj da kartu, mnoga čeka. Evo, sad da je, evo ovu nema sigurno. E pa imam i tu je moje. E pa znaš šta je, dosta bilo. Neću ja više. Pa nijedno ja ne mogu dobiti samo ti. Pa Stipo, pa šta si ljutiš, pa nekaj mi čovjek se ljutiš. Pa znam da se nekamo. O, pa znaš kako ono kažu, tu nema sreće u kartama, pa ima ovo ljubavi. Ma pa znam da ti... Pa imaš ti sreće od kad se uženio. Pa znam da ti imaš sreće, en si se dobro udala za mene, en imaš sreće u kartama, kuće, šta će bolje? A ti? Pa ja? Pa šta je? Pa ti nemaš sreće? Pa nemam, da. Aj Stipo, slušaj, slušaj. Šta sam opet? Cijelu noć nisam spavala. Pa zašto nisam spavala? Smislila na mene? A nisam spavala! Ja sam ti stalno mislila, šta ti misliš? Kad ja obučam onu moju novu klajdu, imam ja novu. Opet si kupa! Pa novu klajdu vidi, vidi kada je vidi.
kad ja obučem tu novu tlaju, da se ja lijepo ovako uredim, naredim. Pa ne moraš se ti za mene uređivati ništa. Neće za tebe, čoviće Božiće. Pa za koga sam? Ja sidnem na traktor, na blatobran, a ti poteraš punim gasom. E, ne. Ma daj, pa cilo se. Ti ćeš spasti s traktora, pa šta ono? Pa neću podržati. Ima ti osakat u ženu. Ajde. Ti podržat se ja za te, ali će cijelo selo kuće od muke. A Kaja, a moja Kaja, aaa, ja ni ne mislim, pa Kaja, Kaja će poludit. Pa baš, da, e, nemoj, zato što nećemo mi nikom niš trakljamo. Slušaj ti, a šta smo mi arhitekta primijetio da nema novaca, šta smo mi onda? E, to se ti znala, to trebala lijepo mislit prije. E, pa sad sam ja trebala mislit, kad smo trebali iskup traktor, onda mora. A dobro, da. Ma neće tetka, pa šta tetka pojma nema? Ma, onda ona zna. Nisam ja baš... Ni to ona zna šta ima u banki, nikom. Nisam ja baš sigura da ona ne zna. Ma, idu razmatar, šta li primataš? Žica jedna. Stipo. O, Bože, prosti, šta je? Pa šta je? Pa šta ne pripadaš? Čula sam sve šta vi divanite. Ljuta sam. A šta mene bilo što si ljuta? Šta ti vanjava, ne vidiš da ste lipo kartamo? Pa je, da. Čula sam šta vi tražete. Je, da. Ovo, tetka, nemoj se udovoljati. Daj sjedi ovdje s nama pa lijepo nam ispriča. Šta je bilo? Pa ne mogu sidit. Kako ne mogu sidit? Pa ne moram i sidit. Hajde, ljuba, šta tu metu sada? Ma. Šta je? Sad? Nikad nisi radila, sad sam uzela metu. Šta je? Čula sam da ste kupili traktor. Pa da nisi vidjela Lanfart u Božem Božem? Da, nije da... Ali ja znam čiji je. Pa čiji bio u našem Lanfartu? Čiji bio? Niko meni ništa ne govori. Ajde ću se još te mislim. Novi traktor kupili. Pa da, nismo imali vremena priča s tobom o tome, a mislio sam... Aj, pipo, pa nećemo se njoj spovidati. Pa novi traktor smo kupili, da. Da. Pa i... za čije novce? Otkud tebi novci? E pa zaradila sam. Pa ja... Da. A ja ovi šalji, neko šalji za vode, za nog. Nikad dosta! Jesu se mili, pa kad je to bilo, već se sve zaboravila. Ona je malo radila, ja prodao jedno tele, pa kupio traktor. E, da, tele smo prodali, da, i šta onda? Pa ti zaradila nešto. Pa zaradila, da. Jel, sirne štam na stol i onda malo promišaš, pa se vratiš na drugi stol, sirneš, pa opet malo promišaš. Pa šta sam... Dok se tak zarađujem. E, sam ja te prija, šta ti nisu to njema što mišala, pa bi ti tak zaradila. E, sam ja prija. Ma ja sam pošteno zaradila. Pa dobro je, pa šta... Radila sam, ma od jutra do mraka, ma nisam imala vremena ni spavat. Pa dobro, i šta sad ila, šta sad hoćeš? Šta ti ja htio? Jesmo prodali lipo tele, jesmo prodali. Pa prodali ste, da. I? A jeste vi meni napravili ono što sam ja vama rekla? A šta vam je to? Falo, gdje mi reci, šta ti falo u našoj kući? Imala svega. Imala skrov na glavu. Šta sam imala? Pa imala sve. Pa da. Jesmo tek smitrili u najkućar lipo. Čekaj, mene zanima, uček ste vi kupili traktor. Pa, za čije novce? Vidje sada, pa stano ti moram objašnjavati. Prodali smo tele i kupim traktor. E, da, još dva tele kad smo prodali. Pa čekaj, ti za jedno tele moraš kupit sad jedan točak. Pa dva tele kad smo prodali, ti sad rekao. I kupili traktor na dva točka. A ne, stigno! Pa na četiri točka je traktor, stigno. Ne mogu li ja objasniti. Gdje ti objašnjavaš? A šta se ovdje objašnjavaš? I šta pisati? Šta ne? Pa niste mi sobu uredili kako smo se dogovorili da ćete me za života uzdržavati. Pa trpimo te, ne vidite! Trpite me, da, za čega, za moje novce! A ljuba, ostavi tu metu na miru. Sad... Pa vidi se mene živcirala. Aj, govor više šta htila, te molim. Pa jesi rekao da ćeš mi urediti onu sobu? Pa da mogu solidno živit. Pa ja? Pa šta si mi dala, stari kućar? Pa kakvi sam imala, pa ne mogu ti dat novi jak imam stari. Pa nisi uredila za one novce što sam ti kočila. Ajde, nemoj to stano spominjati, pa to je prošlo. Vidi ovo, dobila sam pismo od bankera. Pa šta ti mene pita, pa nisam ja dobila. Ma ukrali ste mi novce. Ma ko, tetka? Pa banka joj je pokrala, banka! Sigurno ona, da. Pa sigurno. Pa je, banka meni svake godine još medljena knjiga zlata da mi pokrade. Pa ne da vidi. Ma neću, makni se. Pa niste li to dobro pročitali? Ljuba, deli, pročitaj ti šta piše. Ne idem uopće ni glasu. I šta sad hoćeš? Ne idem prije. Ajde šta hoćeš, šta trebaš? Ajde molim te, reći šta trebaš. Šta sad tila? Pa tila mi da ono uredite. Mi spavam u starom kućaru, zašto se ne sruši?
A dobro, Ljubav, pa središmo, tetka, nemojte se srditi toliko, središmo kad malo nakupimo novaca, sad smo kupili taj traktor i... Krava o tebi! Pa kad se otredi, onda ti malo. Pa prodaj traktor! A, šta bilo? Šta bilo, prodaj traktor, šta te? Pa eto, vidiš, šarim da će ti otediti drugi traktor. Pa da, ja sam na Hrvatsko selo, pa nemam traktora, nek vide ljudi da imam traktor novi. Pa lipo, lipo. Da. Aj dobro da govori šta hoćeš, aj govori molim te. Pa šta hoću? Pa di ja spavam, onaj krevet od starog, od dida, pokojnog dida, star, sam što se ne sruši, sam što se ne rastoči. A pa i ti stara, pa šta, neće se rastočit, pa neće. A kroz plafon u sobu mi curi, pa šta curi? Curi. A kroz vrata, ma na sve strane zuri. A kod mene ne curi, ne curi. Da, od nas je i zuri. Sam potreba, kako može biti sam potreba? A more, ideš da more. Da. Šta ti još ne smeta, ajde šta smeta. A šta ti nju stalno ispituješ? Ne čuti! Ona bi sad cijel dan nabrajala šta treba napraviti. Ajde govori. Komu nam čošku stavi sam? Pa malo, malo pa neko mandrka koji je po noći. Ma to... Pa u mojoj sobi baš ništa. Nije što nam danas nema tu. Pa ja ne znam. Ne znam. Pa to sam kod tebe mandrka, kod mene ništa mandrka. Kod mene sve mirno. Baš mi je drago, lipo. I šta je ospitila, šta? Šta ne valja, ajmo. Znaš što, nemojte mene živcirati. Jesi mi otvrdit mati? Čekaj, a kad se oni stakori uzjevu po noći, da te stanem bijat. Oj, se Bože, pa nisam. Vazdi me neka treskavica, ne mogu se smiriti. Pa vidiš da dišeš, šta hoćeš? Jer dišeš? Još dišeš. Pa evo, daj, šta se ne valja? Joj, ne mi malo da popijem. Ajde, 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 ajde. Šta hoćeš? Rakiju ili ode? Ne mi rakiju. Ali znala sam. Ljuba, te me doći imam jednu. Sad me da mi je dva. Ej, Isuse, da svoj me vrah, tebe da ju dovede sebi. Šta hoćeš, ajde, govori. Joj, evo mi se trese noge, ne znam uopće. Šta sad još i sila? Ne. Ajde, onda šta bi? Šta ne valja? Al čekaj, još kad dojde jaka zima, zidovi su puni inja. Pa dolita će se usušiti. Pa maću školi puni plinistra. Da tu spava. Pa šta ti pali? Ajde, to će se sve dolipati. Ma nema smisla. Pa šta? Pa name spada treći fraj. Kad se dignem sa kreveta i pogledam u špiglicu, sva si ličim na guzicu. Aj, što se meni, pa dobro je da ličiš na guzicu, pa mogla sličiti na nešto drugo. Pa šta gleda? Ne more biti gore. Ja kak ne more? Gore, more, da. Kak ne more? Ajde, tenka, jeste ovo već nabrojala sve što trebaš. Ma, aš čekaj, da ne zaboravim reći. Da. Kad sajdem sa kreveta, da. Vaš milina, skoro blata do kolina. Ma, ovdje budem ulitana. Pa kako blato, ženo Boža? Pa rekla sam ti... Malo, malo stanem u neku mlaku. Pa rekla sam kad ideš pišat, nemoj promašit kantu. Ti svaki put promašit. Na, evo te tebi. Pa medni lipo taj tebi. Medni lipo, medni lipo tebi. Pa nećeš upasno tu mlaku nikako. Neću ja taj tebi, eto tebi. Dobraži mater, ićeš mater da znaš. Ićeš lipo mater. E, hoćeš. E, ajde lipo mater, pa nek se on s tobom taj baba, ja više neću. Pa šta nećeš? Ajmo, ajmo. Dobro, moju knjižicu. Kako ti? Moju knjižicu. Tita knjižica. Stipo, tita knjižica. Bez knjižice ne idem. Pa s tim odi knjižica. Ali ostalo na džepu kad smo bili neki dan u banki. Pa šut, kako je banki? Evo, knjižica tvoja, na. Ajde, pozdrav. Ej, da, zaboravio ostalo. A s tim, poj ti. Pa ne, ljubice, ne se smiriti. Nećemo se smiriti, ajmo mi lipo. Mirit ćemo. Nećemo se smiriti, nek se mata s tobom zajebava kako. Ajmo. Joj, od sve muke moram popiti još jednu. Ne znaš koja je gora, tetka ili Ljuba? E, Ljuba, Ljuba, šta ti napravi? E, sad smo lijepo ostali i bez tetke, i bez banke, i njene knjižice, eto vidiš. Sad se vi slikajte. Evo, tako je izgledalo. Kad je tetka odlična.
Matine i Ljubine i Kajine. E sad, nije to sve. To je prošlo kako ste vidjeli, a dok je bila kod svoje ljubimice. No, što će se dogoditi i hoće li ju prihvatiti Matini i ukućani, sad slijedi i moramo to saznati u drugom činu. Više vaka sam. Ajoj. Nema moje mire da proba. I ovi brat Mata ostavio na kiju. O svijetu, dragi. Mira! O, Mira! Ti si Mira! O, šta vičeš toliko? Pa, ajde! Da ja mogu tak brzo. Pa, do... jo... Pa vidiš kud sam išla. Pa, gdje si bila? Pa, u šta je? Što se ti sva osjećaš? Pa, ošitim te, da. Pa, ti... Bome se osjetiš, pravo. Pa, vidit ću te, čekaj. Da vidiš čovjeko, e ba, ti... Pa vidi, gdje vam, ajde. Viš šta miriše? Gdje, gdje, gdje probaj tuda. Oš sist? Ma neću ti idit. O, Bože, sve mi miriši kafa. Pa ti znaš da take kafe? Oj, ba, zna di sam našla kafe. Pa zar nisam jutro s ranom zorom otišla kod kumpale? Išla sam u red stati, kao rekao da se danas kafa divi. Pa ja vidim da ti ode, reko ja ušla je Mata u štalu, ti ode iz kutu, koji reko... Da, da, ranom za rom sam, jednim bratu sam ja skuvala. Znaš šta? I urede lipo. Je, da. E, a miriše... Pa nismo skoro... Nije taj sad Mata mi dao. Pa je ono sto? Ono sto još. Pa vi zovi ga. Mata! Mata! Oj! Pa ajde kut je od nota toliko dugo. O, pa znaš da na drveniku uvijek ima posla i ja sebi najdem. O, da si moj otac zadnji. E, brate, pa ajde, da li tako ništa miriše? O, pa miriše kafa. Pa je, vid. Ajde. Jesi ju malo raštinjila sa dinicom? Pa jesam, da. E, ali znaš šta, fertalj kile sam uspila dobit. O, pa dosta. Da, e, skoro do Božića. Do Božića. I to sad treba polako da se raštinji i pomalo da se ne razvlači. Pa makar nam ujutro kupit. Svaki dan sada, nego svaki dan. Evo, kad, kad, pomalo. E, ali da, znaš šta? Gde si ti? Malo sam ja se sad sa tom kafom. Došla sam do sebe. E, ali da ti me reci, jel ti šta znadeš da je naša sestra Ljuba kupila traktor? Ma šta je kupila, sam si rekao neću... Pa traktor je kupila, Vražica! Ti šta bilo kažeš? A on sve će kupit traktor, ne mogu oni kupit traktor nikako. Niti šta radila kad nije... Ma daj, pa nemojte me sada, pa prolazim jutros, kad sam išla u dućan, nisam ni zagledala. Idem natrag, kad ja preko taraba profirim, ma je, podaj potom. Ma je traktor, brate, traktor, životami mokne malo. Jesi ti nagrađala kuda kad išla iz zadruge? Nikuda, otišla sam i evo me ide kuć. Niti ti nik popila, da nik vidla. Mame mi moje pokojne, nisam danima okusila već. Ma nije, Mira, šta sam... Nisam, evo, vidi kad ti kažem. Što god ti? Ma jel mi ne vidujete? Kažem ti da je sestra Ljuba i Stipo kupili traktor. O Bogu, hvala. Al otle! Otra. A ne znam ja sad više. Pa, ja,